Poštovane kolege, zašto smo danas izašli na ulicu, u park, na javni čas? Zato što nam škole već duže vremena služe samo da čuvamo decu, da negujemo iluziju sistema da on postoji, a postoji samo zahvaljujući našem radu, onom radu koji nadležni ne vide, a i ne plaćaju i ne razumeju. Ne znaju kako je ući u učionicu, ne znaju kako je danas teško u toj učionici, kako je teško zaraditi onu koru hleba koju zarađujemo godinama sa rečenicom sačekajte januar sledeće godine. Mi nismo i ne možemo da budemo trošak. Mi moramo da budemo oni koji će voditi ovu državu u budućnost. I zato danas stajemo. Da su se po svim zakonima koji su se izmenili i mi nešto po njima morali, odvojili po jedan dinar za prosvetu, mi bi, gospodo, danas ovde bili bogati, a ne na ulici sa željom da dostignemo prosek, jer smo ispod proseka. I zato kažemo državi, gospodo nadležni, izgleda niste videli da je naše strpljenje odavno nestalo. Delite nas svojom ponudom, od skromne lepinje koju nudite, nastavnicima dajete komad, koru i sredinu, 12%, a ne nastavnicima i ostalom osoblju, samo koru, 8%. Bravo, gospodo, deljenje ste naučili, množenje ne znate. Evo da se saberemo, pa da vidimo koliko nas ima koji kažu dosta je. Eto zato smo ovde. Školski sistem je odavno devastiran. Ne smemo da dozvolimo da nas dele na nastavno i nenastavno osoblje. Apelujem na sve, moje drage kolege, na sve zaposlene u obrazovanju da budemo solidarni, jedinstveni, da damo našoj deci primer, da možemo zajedno da uspemo i borimo se protiv nepravde i za svoja ustavom zagarantovana prava. A nezadovoljni smo svi, jer znamo šta se dešava u našim školama i šta se dešava u našem društvu. Nismo mi ovde da bi se počastili jednim neradnim danom, kako vole da nam kažu i da smo veliki neradnici, već da iskažemo jedno nezadovoljstvo, ne samo zbog toga što oni nisu ispunili ono što su obećali, već da pokažemo i da ukažemo da na nedopustiv položaj prosvete i obrazovanja u našem društvu. Svojim dolaskom ovde mi dajemo životne lekcije našim đacima kako treba da se bori za pravdu i za pravo. Ovo nije borba za nas, za našu profesiju, već pre svega borba za ozdravljenje čitavog društva. Država koja misli o budućnosti svoje dece i svoje nacije neće obrazovanje staviti na zadnje mesto, već na prvo, tamo gde i pripada. U procesu obrazovanja svi smo mi neophodni i značajni, od tetkice, domara, psihologa, nastavnika. Svi smo mi karike jednog sistema, bez kojih sistem ne može da funkcioniše. I zato ne smemo da dozvolimo da nas dele. Poniženi, uniženi, prepušteni smo sami sebi da još samo svojim entuzijazmom održavamo ovaj školski sistem. Ali dokle će to biti? Uskoro neće biti nikoga koji će nakon nas predavati u školama. Kad mi odemo u penziju, nema da nas neko zameni. Da li je to u interesu ove države? Trebaju li ovoj državi obrazovani i misleći mladi ljudi ili ne? Odgovor nam nedvosmisleno svojim postupcima daje upravo ovaj državni aparat. Zato pozivam sve misleće, osvešćene građane ove države da nam se pridruže
da se okrenemo sebi, dok još imamo kome. U protivnom, više neće biti ičega da se spasava. Hvala vam što ste došli. Naša profesija, naš poziv je jako važan. Mi treba da se bavimo decom, a ne papirima. Sumativno, formativno ocenjivanje, pišimo izveštaje, samo pišimo gde su naša deca. Mi smo, znači, njihov uzor, mi treba da se bavimo njima, njihovim potrebama, oni su naša nada, budućnost. Da budu kvalitetni, dobri ljudi koji će nas sutra predstavljati, da sutra vode ovu državu. A mi sedimo satima i satima i zapisujemo e-dnevnik i dajemo konstantno neke pokazatelje, izveštaje koliko smo mi uspeli, a koliko nismo. Dajte da se bavimo našom decom, ona su nam najvažnija. Njihove želje, potrebe, oni su nam važni. Vratite nam našu profesiju da se bavimo samo našom decom, a ne da budemo administrativni radnici. Vratite nam naše dostojanstvo. Hvala vam. Pa ti, državo, zapiši da nećemo više da ti budemo poslednja briga. Zbog naše najbolje dece nećemo, ne odustajemo i obećavamo da ćemo baš sve učiniti kako bismo vratili prosvetu tamo gde je oduvek bilo mesto, na obrazovni i kulturni pijedestal. Živeli!